Ja ovo još nikad nisam videla. Znate? Nisam videla kako se razvija pita nikad. Nisam stvarno. Pa, moja mama nikad nije razvijala. A nisam gledala kako se krvo razvija. Jesam jela, ali nisam ovaj... Vi nikako da se oslobodite ovih vračara i gatara. Hm? I hvala će ovo da bude pita. Ćemo da pravimo, da pravite se zeljem, jel? Šta ste sve stavili? I zelja, a koliko vrsta zelja? Ima špinat. Aha. I blitva i ima od repe. Aha. E, super. Mm. Juče sam ja Milanu kupovala na ovome benzinskoj stanici neku pitu od zelja. I on kao, kako je dobra, kako je dobra. Sad ćemo da vidimo šta je dobro. Sad ćemo da ga pitamo koja je bolja. Je li to od one jedne jufke? I toliko se razvukla. Aha. Kako je tanko. Ih, ali će da se oduševe kad im budem pokazala. Reći će, kako ste vi bezobrazni, vi ste jeli pitu, a nama ništa. Mene moje Mika sestre bila kad sam je ovako ovo čapala. Ja ovako počnem, ona me hvagnu po glavi. Mene već ide voda na usta. E, tak. Sad dok su ovdje. I sad će ona da se peče? Da, ali još jedna tu. U vatri? E, sad što kad vrat napravi? A, hoću. Eto, vatra je malo zelo. E, sad ćemo iz početka da snimamo. E, i sad će malo da se treska snimak. Da se ja... Ali će se Mika obradovati. Kad vidi... da sam snimila. Aha. Thank you.
A oklagija je kao drška od metle? Ne. Tank. Je li zbog toga budu tako tanke kore? Ne. Ne? A što hoće da budu? Vidiš? Mhm. Super. Kao za... Aha. Ja to nikad ne bi znala. Ali to je sve iz bašte, je li tako? I sve je, ništa nema. Prirodno, đubrivo, kiša, zdrava, kišnica. E pa da, nije to kao kod nas, u stakleniku. Ljuto. Da. Zna, ona je stručnjak za čorbe i za variva. Majstor. I nema kod nje čorba ni jedna, bez 20 vrsta povrća nema. Ali ne zna da razvija pit. Tako je sarmu isto, fantastično. Oni prave sarmu u raštanu. To je ovaj njen specijalitet. Sad će Fila biti svukuda. To ćemo dati Mijetu. Da mesi. E, propustio si najbolji deo. Pa dobro, snimio si. Sad ćemo još jednu. Ovaj, došao ovaj dječak gde je, lepo pričaju. No, dobro je dječak. A, dobar je, jako. Neko si jedne sad. Sad će dotirati biciklu da mu pokaže, mate. Dobri su. To mi je, šta rade, imaju... Jesi zapamtila, draga, pa kad dođe u Beograd... Da. Da sam još ovako. Yes. Jesi, ja. Ako ćeš da mi nađeš, ko bar jaktar maše zastavom. Sa pitom. Pa to što dvije tako? Ma moram djeci malo. Aha.
vidiš kako je kad prijezi. Ti si naložila? Dakle, priče paš, nije u mnom ruči. Da. A, Milane, koji je danas datum? Danas je 14. jula. E, da znaš da tetka 14. jula loži vatru zbog tebe da bi ne bi napravila pit. Jel ti vruće? Nije mi vruće. Pa onda. Pa valjda nećemo poslednji put, Bože zdravlje. Ne, ne, prvi put. Ko sam rekao? Vidiš kako da je, kako ti jednostavno braš na to i samo zavrtiš i to je to. Zavrtit ću ja tebe. Sada te krivo kad zvala. Šta kažeš? Če doći kod mene ručak? Ne. Jeli? Vidi, ma, vidi kako mesti tetka Pitu. Pogledaj. Hoćeš ti tako? Ajde, ajde, nosi to. A to ti... Ej, šta radiš? Ponosi mu telefon, što ti ga zepe? Gdje sam? Olj, ti znaš mi je te ovako da mesiš? Ne. Hoćeš da naučiš? Ne, to štetke. Vidiš kako je. Evo, nije da kaže, ne vidi ona. Ko zave sam? Izgleda jednostavno. Ko se tebe? Ko se mi? Jete, jesi video? Šta? Kako se mesi? Pazi, nemoj samo da diraš. Pogledaj. Jesi video? Jesi zapamtio? Nemoj tetki da pita. On nije... Samo da vidi. Aha. Eto, sad ti gledaj i dobro zapamti. Evo ga, moj tetki, da zapamtim. Evo ga, gore. To sa kajmakom pita. Malo je sira, pa ću... Ima
Ja volim ovu pesmu. Ovu pesmu volim. Ja. Dobro, mali, neću. Ovo je tetke male pesma.